Evo, diskutujemo i nastavljamo onako da diskusiju, kao što sam gledala. Gledala sam jutro sreća, to mi se Riki jako dopala. Riki Nedović, a bre, kaže, abe ni šli i nove priče, promocija. I niške priče, i niške čite priče, lepo ko što piše. Čite lepo, da, abe ni šli i niške priče, promovišemo jutra najnoviju zbirku priča našeg Rikija Nedovića. Dobro jutro, Riki. Dobro jutro, ja sam ti pričao o tebi. U srednjem veku, od šta si mi pričao? U srednjem veku, kad su hteli da muče glumce, oni trebali da ustaju ujutru rano. Ej, ti ove, ko inkvizicija, bre, prasko si, gledam koliko si prpošan oko rano. Ali stvarno ti hvala, Riki, što eto, održavamo to jednom godišnje da se, da mi gostuješ ujutru. Da radiš večernji program, pa dolazio bi ti u svaku emisiju, be. Da. Noćni program da radiš Milinu. Milina, noćni program. A ovo prasko žuri. Kad ti ovaj, obično, najbolje funkcionišeš? Ko je to deo dana? Mislim, nama probe počinju od 10. od 11. sati. U pozorištu. I to je rano, i to je rekao. To je rano, ali opet, ali možda se radi, mislim, radimo probe. Jer nama predstava, zamisli, predstava traje od 8 do 10, pola 11. Dok se presvučiš, dok dođeš kući, dok večeraš, to je već 12, nikad kući pre 1 ne možeš da legneš. I prosto ti, kako ti gajem, bio i to... I onda kad dođeš kući, onda poželiš nekad nešto da radiš, je li tako, nešto zapišeš, neki odloženi prenos i to da... E, to ti pričam. I onda prosto, bioritam je pomeren za najmanje 4-5 sati na gore. A ti si navikao, ja u vojsku, kad sam došao iz vojske, pa ja prvih 3 mjeseca sam se isto budio u 6 sati ujutru. To ja sam prestao da idem na sve te događaje, osim kad je subota ili eventualno kad je baš ono, što se kaže, specijalna prilika i onda mi ljudi zovu, kažem, ljudi, 18 sati plafon, to je kraj, nema više. Posle 18 sati ja se usredsređujem na rad, na to i nema. Tebe zovu Žika Promaja, bojete zovu Žika Pevac. Žika Pevac, to je to. Rano lega koliko koška, rano i ustaje kao Pevac prvi ujutru. Evo sad u 12, sinu sam ostao u 12 gledajući onako iz kreveta sinera. Ma prespavao sam, srećam, prespavao sam ovaj drugi set koji je izgubio sve zbog Novaka Đokovića. Sam gledao i probudim se za treći set negdje pri kraju i kajem dobro, vidim 12 sati. Dobro je. E, Riki, šta ti radiš? Kako si? Kako zdravija? Prvo da ti kažem, više mene radi nego što ja radi. Šalim se. Evo sad, pade mi na pamet, ovo je bila muzika. Ana Bekut. A radio muziku ko, reče? Mlađan Dinkić. To nešto nam duguje po 1000 evra. Da. Sad će zaradi pare od tantijeme, od muziku, od pesmu, pa će nam vratiti onaj pare što nam obećava. E, to si lepo rekao. E, ali kako on se to bacio na muziku? I ne samo Ana Bekuta, mnogim pevačima radi muziku. Bacio sam bio i na ekonomiju, pa nam supropastio. Sad se bacio ovom na muziku, će napravi lomu. Jeste, Riki, kako živiš ti? Ja kažem, ne mari, eto. Ima li vremena za ribolov? A nema, gotovo više hladno. Nisam ja od onih što idu zimi na pesanje. Mada su ribari malo se iskvarili sad zimi kad više što idu ribe. Nađu skobalja u zimovnik i onda prave masakr. Mislim, nema smisla. Jer znaš, ribu uđu u zimovnik i onda ih nađu i onda... Ja zimi ne idem. Ja sam, letnja sezona od maja do septembra. Negde kraj septembra ja pakujem stvari i... Ja sam vidio kod mene na Nišavi gore, u Sićevu, u posljednje vreme, u popodnevnim satima, dosta ribolovaca. Pa ima, kažem ti sad, pred zimu, riba se sprema za zimu i malo više bolje u zima sad, ali ulazi u zimovnike, takozvane, znaš, u tijaki, u zimovnike. I onda je to na gomilu, nije u jatasu. A pa ide nekako lakše. I onda čak ima i onih kvarnih ribara što... To se zove na greb, znači bez udice, nego baci onako na greb, pa koju zakači, onda mnogo više riba štete nego što to upecaju. Ima svašta kod nas. Promenimo temu. Nažalost, ajde promenimo temu. Ovo je 2020-2023. nastavak tvojih zapažanja, beleženja. Treća knjiga. Niška hronika, može tako da se kaže. Hronika jednog vremena, ja bih tako nazvao te tvoje knjige. Ili dnevnik jednog prosječnog Nišlji. Šta znam, prva je bila od 2013. Prvo je skupljeni tekstovi 5 godina, znači od 2013. do 2018. Da. I onda objavljena ta uslovno rečeno prva knjiga. Onda od 2018. do 2020. i ovo sad od 2020. do 2023. S tim što su ovde sad i niške priče, znači 2 u 1. I ne samo to da su niške priče, ja stvarno to doživljavam tvoje knjige kao... Ne, posebno ima niške priče koje su odvojene malo od Abe Nišlije. Abe Nišlije. Tako imaš tu i karikaturu Saške Dimitrijevića koja radi ono... Evo, još što je dobra. Evo je, niške priče. Evo da, molim ga, evo ga. Gde može da se kupi knjiga, evo stiglo je pitanje? Pa u Indigo,
preko puta, onda do... Kalče. Preko puta Kalče, da bome do Crvenog krsta, onda je Kižar Indigo, odlično. Medives je izdavač. A naš Medives... Pošta, ja nemam nikakvu zaradu, znači ništa, nemam razloga da vas slažem, da vas ubeđujem. Otprilike košta, ja mislim, u visini dve paklice cigareta. E ovako, ako želite nekome da poklonite nešto lepo za slavu, a sada je vreme slava, ako ste nišli, ako želite budete originalni... Da čitate domaće? Da čitate domaće. Pa ne, čitamo naše. A, domaće? I znaš šta, Riki, reći ti jednu stvar. Mnogo znači ova knjiga za neke generacije koje dolaze. Nismo ni svesni bili koliko su neki zapisi od pre 50 i 100 godina značili. Pa da li bi znali Zavdu Zekića da nemamo neke? Dobro, ja sam ga kao klinac, neću kažem ličnu poznanu, nego znao sam ga. Vidio sam ga, ja sam klinac bio deta. Završimo mu se opravo. Ovo je Zlata vreda knjiga. Dragi prijatelji, dragi Niše, Indigo knjižara preko puta Kalče, kupite i poklonite svojim prijateljima Abe Nišlije i Niške priče, bez obzira što Riki od te kupovine nema koristi, ali kupite knjigu. Lepo je da imamo tako nešto. Znao Zavdu Zekića? Pa mislim, nisam ga poznao, bio sam klinac. Da, ali si slušao te priče. Ja sam stvarno, ne, vidio sam ga. Ja sam stanovo ovde između Dušanova i Vojvode Mišića, ovde, sad je to dole Ideja. Ovde, 200 metra od vas sad ovde. Ona zgrada, dole je Ideja ili ne znaš šta je već, samoposluga zgrada iznad. Između Dušanova i Vojvode Mišića. Da. I onda on je tu bio iz one ciganske male odmah do te zgrade, moje zgrade i Čaira. A da Zekić, kako, vidio sam ga tu ispred samoposluge, kupovao pivo. Stabolka pija, tako. I puno je tih autentičnih knjiških likova koje smo zabeležili i sačuvali u zaborava. Pamtim i Šilju, recimo, pamtim, nisam ga isto poznao. Ja sam dete bio, mislim, kako da ga poznajem, ništa. Ali ga pamtim onako kao. Sa kapicom. E, ja ne znam, isto jedan lik koji je bio onako autentičan, Pampi. On je od sredine 80-ih, sad ga nisam vidio, dugo ga nisam vidio. Znaš ko je Pampi? Da, pamti mi njega, da. Ali ovo su više ono stare legende, Avda Zekić, Šilja, Tommy Steel ili onaj... Tommy Steel, da. Cocija smo isto znali, tako je. Mnogo značajnih i vrlo posebnih. Ali vidiš, mi i one koji su stvarno zadužili Niš i koji su stvarno Nišli, evo sad, pominjamo sad, malo čas pre početka, pomenuli smo... Žarka Luševića, Laka mu zemlja. Vidiš kako čak i Beograd o tim nekim našim srpskim umetnicima, što i treba tako, ume da se oduži nekim emisijama, nečim. A mi smo neke naše ispratili, pa evo sada, pogotovo u zadnjih 3-4 godine su otišli puno naših drugara, Mika, Desko, Tima, Miša Jović, Doder. Prosto mogu ću da zaboravim, jer stvarno ima veliki broj. Mi makar jednu emisiju da napravimo tako o nekim ljudima koji su zadužili ovaj grad, a mi nekako to ništa. Tako kako mi budemo njih ispraćali, tako će i nas da isprate. To isto da znaju. Gledam, Žarko Lušović je zaslužio. To je, sinoć sam gledao specijalnu emisiju na javnom servisu. Sve to u redu, ne. Juče je bila prva vest u Dnevniku i svi mediji izveštavaju. I tako i treba. Evo, jutro se stigla vest da će biti sahranjen u ponedeljak, kremiran i sahranjen. A da li smo mi? Ostale su one emisije, svojevremeno sam radio, bio to pokušaj, moja želja, entuzijazam. Jako sam ponosan na to što sam napravio, ali govorim u prvom licu jednine, zato što je to surovi. I hvala vam kumu Dekiju La Campanelli, radio sam emisiju Naše veče. To je bilo tako kako, ali ostale su priče i zabeleške o svim tim ljudima koje smo pomenuli. O svim tim ljudima. Da, ali ne bi mogla neka emisija, ono, po svemu, oni su zadužili Niš. Da, evo... Pa i neki od pred, možda deseta godina koji su otišli, a su stavili dubok trag u ovom gradu. Jer grad ne čine zgrade. Evo zgrada se jedna sruša, pravi se nova. Tako je. Grad čine ljudi. Mika Tambura je, njega si prvo pomenuo, jedan neverovatan entuzijast, jedan neverovatan dobrica. Čovek koji je imao hiljadu ideja. Čovek koji je u svim godinama bio kreativan. Nas dvojice, ti ga znaš duže. Ja ga znam 30 godina. I mi smo se družili, volili kao drugari i prijatelji. Si neverovatan. Vrlo poseban čovek. Svakom od njih, ove koje sam samo pomenuo sad u pet reči koje sam se prvih setio, a ima sigurno 50 ljudi tako. O svakom bi mogli da pričamo sati i sati. O svakom po jedna emisija od sati i po vremena, najmanje. Najmanje. Najmanje, znači ono najkraće u životu da bude. A šta ti kaže za Mišu Jovića, isto smo bili. Doder, moj najbolji prijatelj i drug. No, kajem ti Tima. A Tima?
Pa čak i oni koji su ranije otišli, Aca Blatnik. Čekacata, da. Pa mislim... Mnogo prosto, ljudi. Jesi napravio jedan... sigurno sam nekog zaboravio i ispustio u ovoj brzini, ali... Jer prosto nismo pričali o tome, promenit ćemo temu, nešto na veselje. Promenit ćemo temu. Evo... Abe Nišlije. Da posjetim publiku, da ono što... Knjiga je nešto što može da se čita ono... svakog dana pre spavanje i na plaži i... u autobusu, da se ostavi malo mobilni, a da se čita knjiga. A u pozorište je Wi-Fi predstava, 27. ima. Pozivam publiku da dođe obavezno da pogleda moju predstavu Seme. Ja ne igram u toj predstavi. Odlična predstava. Ali ja sam pisao, režirao i obeležio time 40 godina mog profesionalnog rada u pozorištu. Ti se hvališ 40 godina. Ja to prevedem odmah u evri i to ispadne 20, a ono manje. 40 godina. Ej, kako Riki to zvuči. Profesionalnog rada. Znači, ima pre toga 4 godine kod amatera. 40 godina, ljudi moji. Ovako prošlo. Čutim. Od kad si teo da se besiš samo kod velike pjesme, prođe 40 i više godina. Naravno, stare Nišlije znaju o čemu pričam. To je bila skrivena kamera. Tako, skrivena kamera. Ali evo, 40 godina, zamisli. Prošlo ovako. Da, ja to, u stvari, znaš kako je najbolje? Kada ti prevedeš odmah u evri i to ispadne 20 odmah, manje, znaš. 20, 40, 20. E, dobro. Šta priča Riki u Abe Nišlije? Pa to otprilike, neću ja pripričavam, ako ja sad nešto pripričam. Ne, nešto onako u okviru. Pa otprilike znaju ono što... Knjiga nije pisana sa predumišljima. Ja sam to svoje neke utiske pisao na fejsu. I šta se događalo, šta je tog momenta bilo aktuelno. I to objavljivo, kad je bilo još za prvu knjigu, i onda ljudi rekli, hej, daj ovo... Ja nisam stigao da pročitam, ja sam vidio samo ovu priču, nisam vidio ovo, daj to objavi. Onda tako je zašla prva knjiga, za prvu knjigu dobijem na Svetosavskom sajmu onaj pečat, niški pečat, kako se već to zove, nagradu. I onda kao, daj, sad mora bude i druga knjiga. E, kad je bila druga, ajde i treća. Pa ću vidimo, ne obećavam da ću da radim četvrto. Ovo mi se već dopalo. Priča 29, kaže... Završiš se i 55. filmski susreti jeseni gospodnje 2020. godine. Umeđu vremenu, kada je život uveliko na online, najmlađa u zagradi sedma umetnost, za razliku od starih sestara, pozorište, slikarstvo, vajarstvo, muzika, arhitektura, jeste nastala za elektronsku formu. I onda idemo dalje, pominjamo Vladana Živkovića, Vanju Bulića, ali to je to sećanje. Bez publike, čak i Tihivoja Brajović primio nagradu za životno delo u strogoj legali. Zato što je bilo ono... A da se Bruka ne ponovi, ostale nagrade podeljene su u kancelariji gradske uprave. To je bilo one godine kad je zbog korone... po svaku cenu održan filmski susret, a nije moralo. Ostao zapis o tome. E, pa to je to. To je to. E, dobro, i do 2023. godine nastavljamo dalje da radimo. Ne obećavam da hoću, ali ne obećavam ni da neću. Kako to nastaju? Kako nastaju tvoje priče? Ja sam se divio mom drugaru, pokojnom Timi. On je bio novinar u Narodnim novinama i on je svakog dana morao da izbaci neke aforizme, neku satiričnu priču. Znači, svaku dana moram... Uzduž i popreko. Da. E, ja nemam obavezu. Znači, meni je obaveza da glumim i da radim u pozorištu, nije mi obaveza da pišem. To radim iz kobija. I onda, znači, ja nemam ono da svakog jutra moram da me nešto napinje pa da sedem da radim, nego kad prosto imam ideju, kad pa nešto sedem napišem. Da će za sljedećih godinu dana i sljedećih 5 godina neće nikad više da izađe neka nova knjiga, a Abe Nišlije možda nešto drugo, pošto ja i dalje nastavljam da pišem za pozorište. I tu radim aktivno, to mi je prvenstveno osnovna delatnost od koje zarađujem i privređujem. I preživljavaš. Preživljavam. 27. predstava Seme, obavezno da... Ne, 27. je Wi-Fi. Wi-Fi, tako. I tu sam se malo umorio od... Pozvao sam Božu, našeg drugara iz Leskovca. Dragana Božu. Odivanje Boža. Marjanoviću, da bome, da skoči. Da dođe malo, da dođe publika da vidi Dragana Božu Marjanovića kako igra... u predstavi Wi-Fi mjesto mene. Ma da li je moguće? Pa da. Boža je, Boža je isto odličan. Znači, pustio sam ga da uskoči mjesto mene i da odigra... Ajde, 27. To je za 10 dana. To je ponedljak. Evo, pozvaću ja Božu da dođe ovako malo i spremi neke karte za gledalce. Dogovoreno sve, sve dogovoreno. A Seme je bilo sad 9. i sljedećeg mjeseca bi obećao mi upravnik da će da stavi dve reprize, znači dve predstave. Jel on, obično vidim...
što po jednu predstavu mesečno stavlja mnogo na Božem jak repertoar, pa sad, obiću ga. Ali, slušaj, ja sam odreagovao isto pa, tako. Mi... To si mnogo lepo rekao. Bila je jedna priča, ne mogu se setim, neki događaj, napravio sam 3 minuta otprilike nešto. I onda moj drugar Miki Stanković u podnevnoj smeni iskasapio to na minut i po. Ja sam, blago rečeno, poludeo, ali sam udahnuo duboko i pomislio sam otprilike isto to. CNN, pa 3 minuta je mnogo, pa ga mora skratimo na minut i po, kao u toliko je važnih sadržaja na televiziji, pa mora. Ne znam zašto, ali eto. To smo mi, to je to. E, Riki, preporučili smo za Slavu knjigu. Koliko sam vidio, ispravim ako si bolje obavešten od mene. Ja mislim da je od 8. decembra počinje sajam knjiga u Nišu, a? Ja sam mislio da sam tako nešto vidio. Ču izguglam kad odeš. Ja mislim da sam... I onda će vjerojatno... I onda ćemo na sajmu da se vidimo. Na sajmu će sigurno da se gledamo, da bom. Dobro. Raduj me da radiš, da pišeš, da stvaraš. Radim kao da će to godine biti mir, spremam se kao će sutra biti rat, što je rekao naš drugi Josip Broz Tito. Dobro, kako ti se čini ovaj naš Niš? Niš? Da te pitam. Ja nemam bolji. Pa nema, to je nešto. Nema, to je ništa. E, voliš i dalje. Ima oaza meraka. Ja sam, ima mnogo toga što je još uvek karakteristično za nas, što je neka kohezija, neka posebnost. Pre par dana bio sam isto, spremam jednu za novu godinu priču o Nišlijama. Nišlijama, starim onako, sa dobrim niškim, ono masnim niškim pričama. I snimali smo u Sejtinoj kolibi. To je sad postalo kultno meraklijsko mesto. Ja kažem, Sejta je poslednji niški bojem, pravi oni niški bojemi, kako izgledaju niški bojemi. A iskreno ti kažemo, ako pominješ stare Nišlije, mnogo više volim mlade Nišlijke nego stare Nišlije. Da, dobro, to je. Saglasa si sa to, Riki. Sve na šalivo. A ništa, ako radiš sa Itom, pozdravi ga, čujući ja s njim, ali skajem ti sa Ito, to radi. Radit ćemo prosto... Bože zdravlje po onoj koncepciji, hobi, slobodno vreme. Nas dvojica ćemo, Bože zdravlje, na proleće da sednemo, onako da razradimo neki plan, da pričamo priče i snimamo priče o tim zaboravljenim, po znacima navoda, nikada ih nećemo zaboraviti ljudima. Da. Evo, nas dvojice ćemo da radimo onako slobodno obećanje. Vreme, bez obaveza, bez naknade, bez projekta, bez honorara za dušu i za Niš. Kao što smo uvek nas dvojice i radili. E, tako. Hvala ti na gostovanju. Hvala i tebi na pozivu. E tako, pa da se vidim, izvini što ste malo razbudili, ali evo, bilo je neko dobro, radit ćemo, Bože zdravlje, samo nek na zdravlje služi do godine, onu priču koju si ti naš cime podsjetio ovog jutra. Kako bi ovaj razgovor mogao se završi, nego Niški, Riki, čuo si za Peru Perašovića, Monopol, od Monopol, naš doktor, tako je, napravio sjajnu pesmu, napravio, 100% Niška, Rekvijem za ljubav. Pera Perašović, potom Srđan Radulović, najavljujemo 2 stvari i nastup naše kickbox reprezentacije, ali i boksersku ligu koja počinje ovde u Nišu.